Prazne knjige pred nama. U emisiji TV Lica ove nedelje u susret 65. sajmu knjiga predstavljamo omnibus sastavljen od priča pet pisaca koji govore o najemotivnijim trenucima iz njihovih života. Vedrana Rudan je u emisiji govorila o svom životu. Bilo je mnogo reakcija, neke novine su prepisivale intervju i objavljivale fotografije iz njene kuće u kojoj do tada nije primala TV ekipe. Podigla se velika prašina i oko njene priče o ocu, ali je zajednička konstatacija bila da je ogolila svoj život čak više nego u autobiografskom romanu koji potpisuje. Vedrana Rudan, svoja i hrabra, kako samo to ona ume, i u ovom izdanju uoči sajma knjiga. Često su ova poređenja, pa kažu Vedrana Rudan, ona vam je u stvari kao ženski Bukovski. Pa onda da parafraziram onu njegovu izjavu koja kaže ko nije imao nesrećno detinjstvo, on nema šta da traži u književnosti. Ako bismo to primenili na moju omiljenu knjigu koju potpisujete, koju sam donela da je potpišete, a to je Ples oko sunca, ona je zapravo tako nekako brutalno iskrena. Kako niste poželili da autobiografiju malo našminkate? Pa vi ne znate da li sam ja našminkala ili ne. Možda je to uljepšana verzija. Ne može. Ne može gore, to mislite? Pa mislim da, da je ovo toliko iskreno da ne verujem ni da je moglo da bude teže od ovog kako je izgledalo vaše detinjstvo i odrastaje. Pa sad ja obožavam Bukovskog. Naravno, on je prije svega filozof veliki. Njega ljudi čitaju kao pornografa jer su budale. Ali je vrlo zanimljivo za njega da je jedini pisac koji je u knjižari pod ključem u Americi, jer ga masovno kradu. Tako da, ja mislim da je ta njegova teza ono bitno. Ako nisi imao nesretno djetinjstvo, mislim, o čemu ćeš pisati? Moje djetinjstvo je bilo zastrašujuće, ali je ono meni dalo ono što mene zapravo definira. Ja mislim, snagu, ogromnu snagu da prezirem ljude. Dok se ne dogodi suprotno. Dakle, to je ono što mene čini jakom i to je ono što je u mene usadio moj otac koji je prezirao ljude, pa tako i mene, mlateći mene i moju majku i moju sestru. Ta rečenica, kad gledam sebe, vidim jednu mršavu devojčicu koja mi je žao iz tog vremena, je isto govori o tome da mora da je teško raditi takvu introspekciju kao što ste vi radili. Pa čujte, kad ste pisac, onda vi zapisujete. Vi ste nekakav daktilograf. Vi ne patite. Vi se sjećate i razmišljate o konstrukciji rečenice. Da li je bolja, kraća ili duža. Vraćaju vam se slike i vi se, to je vama posao. Mm-hmm. Vi nemate, bar ja nisam takav lik koji će pisati o nekom tužnom doživljaju, pa će onda napraviti break, pa dobro se isplakat i onda krenu dalje. Ja ne plačem. Ja ne plačem. Ja znam kad mi je umro otac i onda sam sebi rekla umro ti je otac. Naravno, ja sam njemu željela smrt kad sam imala 15 godina. Čak sam ga pokušala i ubiti, ali mi nije uspjelo. Kad sam imala 20, sam ga pokušala ubiti, ali je jedva, ipak je ostao živ. I umro je. I ja, ti bi sad trebala bar suzu pustiti k vragu. Umro ti je otac, umro ti je otac. I ja šećem tu po ovoj kuhinji i još sam pila vode da mi malo dođe voda u tijelo. Umro ti je. I stvarno sam neke dvije, tri suze izvukla iz sebe. I onda sam rekla, čekaj malo, pa to smeće. I je toliko zla tebi učinilo. Pa koje suze, mislim? Ali nevjerovatno sa kojim mirom kažete probala sam da ga ubijem. Ali ja sam, ali ne znam da li je to mir ili nemir. I to je bilo tako. Jer je on mene uhvatio. Ja sam imala 21 godinu. Diplomirala sam. Radila sam stalni posao. Dakle, sve, bila sam takozvana normalna žena. 21. godini i onda neko vrijeme godinama nosile su se mini suknje, a onda su preko noći
došle u modu maksi suknje. I ja sam naravno, ko svaka mlada cura koja ima svoju plaću, pratila modu koju prate valjda sve cure mojih godina. Bar većina. I ja sam onda odbacila mini suknju i navukla maksi suknju. Šta ću? I on je došao u tu našu kuhinju ispod nivoa zemlje. To je bio jedan čumer. Zato sam ja opsjednuta okruženjem u kome živim. Ja stalno nešto dotjerujem da mi bude lijepo, jer sam živjela u rupi. I on me onako mjeri, onako znalački, prostački, zlobno, zločesto, odvratno, moćan. I odmjeri me, a majka u kutu drhti, jer se nikad nije smjelo dizati ton kad je on bio u blizini. I on govori, jučer si bila kurva, a danas si časna, sestra. Odluči se. I ja govorim, ne seri. Moja majka je skoro umrla, jer ja sam prvi put u životu digla ton na oca. Ja sam mislila, čekaj, šta mi se može dogoditi? Završila školu, radim. I sad taj poluobrazovani divljak komentira suknju koju sam sama kupila. Ja mu govorim, ne seri. Šta te briga? Mogu biti kurva, mogu biti časna sestra. Šta imaš ti s tim? I on je prišao k meni, zgrabio me za tu neku odjeću, digao u zrak i bacio u stakleni ormar. Ja sam bila sva u krvi i staklu. Majka je šutila i tresla se, a tad smo imali šporet na drva i na njemu je bila velika, ne znam kako kažu ovaj Srbi ovo, padela, kako se to kaže? Šerpa puna gulaša nekakoga, ogromna. I ja sam je uhvatila za te goruće uši, jer vjerojatno su bile goruće, ali ja nisam znala da jesu. Digla je u zrak i bacila mu je u glavu. I on je nekako se odmaknuo i bio je sav u krvi, sav od pete do glave. Majka je skoro umrla. I govori, šta si učinila, šta si učinila? Ja on ću ih. Htjela sam ga ubiti. Ti nisi normalna, ja on šuti. I on je otišao doktoru i doktor mu je zakrpao te rane. Doktor je bio u blizini. I onda se vratio u kafić. I nekoj svojoj umiljenoj konobarici, Ani, ona ga pitala, čati je Ive, a govori, Vedrana me pokušala ubiti. A onda mu je ona rekla, to mi je ona prepričala, a šta je do sad čekala. I ja sam taj dan uzela to nešto što sam imala, ne znam više šta, od odjeće i otišla iz kuće u namjeri da se više nikad ne vratim. Još jedna hrabra spisateljica govorila o svom životu i teškoj bolesti koja je nagnala da napiše knjigu koju je posvetila tada dvogodišnjem sinu. Teški dani i bolest koju je pobedila su iza Vesne Goldsworthy, koja je jedina iz Srbije član Britanskog kraljevskog društva pisaca. A zahvaljujući emisiji TV Lica, u knjižarama se ponovo pojavila njena autobiografska knjiga Černobiljske jagode. Bila je božanstvena priča o vašoj knjizi Černobiljske jagode, koja, nažalost, nema u prodaji. Evo, pa da apelujemo na vašeg omiljenog... Apelujemo na izdavača, da. To je moć televizije. Neophodno je novo izdanje i to već dobrih 10 godina. Žalila sam se na račun moje majke koja je primala pozive telefonske, ljudi koji bi je našli u telefonskom imeniku da je pitaju da slučajno nema polovni primjerak. A žalila sam se na njen račun zato što je ona rekla da li su Ivu Andrića i njegovu mamu tako zvali. Ivo, pretpostavljam, to je naravno šala, ali jeste tačno da je to jedna od onih knjiga koju ljudi podlače i čitaju ponovo. Znači, nema ni polovnih primjeraka u suštini. Tajna te knjige je u jednoj, rekla bih, potpuno iskrenosti i otvorenosti, kao da je knjiga pisana u terapeutske svrhe. Mnogo mi je milo što ste to rekli. Naravno, moja je želja primarna bila da napišem jednu dobru knjigu, formalno dobru knjigu.
Ali u trenutku kada je počinjalo pisanje, bila jedna druga situacija, a to je da sam ja bolovala od raka, da mi je rečeno da možda neće moći da se operiše i da ako je to slučaj, možda imam nekih 6 meseci. Tako, direktno, tako je ta se medicinska moda menja. Ja sam u tom trenutku počela da pišem nešto za sina. Koliko je imao godina? On ima 2 godine. I to je baš, u tome i ključ, zato i kažem. Jer nisam bila sigurna, ako mene ne bude bilo, da će on ikada govoriti srpski, da će moći da čita knjige na srpskom. I htela sam da zabeležim svoju, kao tonski zapis, svoju boju glasa. Znači, nije mi bilo bitno koje događaje opisujem, koliko način na koji nešto opisujem. Posle sam tek shvatila da je u stvari u tome tajna dobre knjige sećanja. Znate, ono, političari sa izuzetno zanimljivim životima pa napišu najdosadniju moguću knjigu, a ja sa svojim običnim svakodnevnim beogradskim pričama napišem bestseller, ali to nije bestseller u onom pežorativnom smislu, nego baš u književnom smislu. 14. izdanje u Nemačkoj imao i sećam se da me nemačka publika stalno pitala o životu u Beogradu i onda ja kažem, a u čemu je tajna popularnosti te knjige ovde? A sećam se, neko iz publike kaže, tvoj smisao za humor. Ja kažem, koji smisao za humor? Ja čak sebe ne doživljavam kao neko ko ima nekog naročitog smisla za humor, nego je to baš taj direktan i neposredan glas. Ali je prilično, da kažem, surovo to kako ste vi predstavljali knjigu, surovo prema vama, prema samoj sebi. Ta priča o tome i poređenje kako su te jagode s polja bile divne i crvene, a iznutra otrovane, baš kao što ste vi osjećali da je vaše telo s polja lepo, a iznutra drugačije. To je nešto što sam zaista našla u knjizi gotovo kao jedan nevidljiv sloj dok sam pisala. Nisam bila ni svesna, jer ja sam u stvari u tom trenutku pokušavala da bežim od svog tela u nešto što se ranije dešavalo. Znači, tek pišući sam shvatila, a postala i metafora u stvari za deo sveta iz koga sam potekla. Jer zapravo ja sam to pisala ne samo u senci sopstvene bolesti, nego što mi se sad čini mnogo veće, u senci ovih ratova iz 90-ih. I u toj senci mi se to sećanje na Jugoslaviju sa početka 80-ih ili 70-ih činilo stalno problematično. Da li ja imam nekakve ružičaste naočare kroz koje sve to posmatram ili je ta zemlja zaista bila divna kako se meni čini? Ako je zaista bila divna, zašto se tako raspala? Zašto je tako otrovana? 1984. Sam bila na 4. godini književnosti i imala sam stipendiju za jedan francuski univerzitet, gde je trebalo da nastavim postdiplomske studije. Francuski je moj prvi strani jezik. I odlazak u Bugarsku bio je način da provedem leto besplatno na jednom egzotičnom mestu, mada mnoge moje prijateljice to nisu razumevale, išlo se i u Rovinj ili u Pariz, a ne u Bugarsku. A ja odem u Bugarsku da učim bugarski jezik i prednost ili mana Bugarske iza gvozdene zavese, kao što je bila 1984. je da su se stranci družili sa strancima. Mi smo bili strogo posmatrani u to vreme. Znači, moj muž je tu takođe bio stranac koji je učio bugarski i bili smo okrenuti jedno drugom, a to mi je onda promenilo ceo život, zato što sam umesto da odem u Nancy na dalje studije, otišla u London da provedem neko vreme sa čovekom koji će postati moj muž, na ogromnu žalost moje porodice, koji su frankofili, a veliki anglofobi. I ja se sećam da je moja mama rekla da je Francuz, mogli bismo da idemo tamo vozom. Kao voz je sad glavni problem. U stvari, veliki je problem bio to što Engleze nikako nisu mogli da smisle. Moj muž imao vrlo veliki zadatak u smislu odnosa sa javnošću da ih šarmira do daske. Pa kako je izgledalo to šarmiranje u prvom susretu? U prvom susretu je šarmiranje se svelo na moje kreativno prevođenje. Ja bi to sad mogla da oni nešto kažu, a ja prevedem pola, a onda on odgovori na to što sam ja prevela, a što nije ono što su oni rekli. A ja onda uzvratim opet nešto što ja mislim da će se njima dopasti. Nekako dopišem dijalog. Da, nekako dopišem. Znači, to su bili razgovori samo u moje glavi.
sa kojima se obe strane bile relativno zadovoljne. Njima se on dopadao kao čovek, kao moj mladić, ali im se nije dopadala ideja da idem za London. To je bio problem. Vi ste ipak uradili po svom. Kaže, otišli ste u London sa 7 kofera knjiga i 1 koferom odeće. Aha. Znate šta se, čega se vrlo rado sećam? Moj svekar, bivši oficir indijske vojske, 70 i neku godinu, sav onako uspravan, kao da je u stavu mirno, u nekom sakou od tvida, onom engleskom tipičnom, me čeka na stanici u Kelnu, jer sam ja imala toliko prtljaga da to nijedan avion ne bi uzeo. Nego sam ja vozom do Kelna, on me čeka na stanici u Kelnu da uzme te kofere i kaže, ti imaš ti ili vi, na engleskom se nikad ne zna, šta je u tom trenutku, ti imaš toliko garderobe. A ja kažem, ne, to nije garderoba, to su knjige. To su knjige, ovde je garderoba. A garderoba je bila tako u jednoj torbici, manje više. Ljubivoje Rašumović je sinonim naših detinjstava i detinjstava nekih naših klinaca. On je čovek čije su brkovi, nežne reči i pesme obeležili naša i odrastanje nekih novih klinaca. U ovoj emisiji Ršum je govorio o tome kako je bilo kad je on bio klinac, ali i o tome kako je bilo kad se zaljubio. Uz niz lepih reči kojima ljudi pokušavaju da opišu sve što radite sve ove godine, čini mi se da je najlepša od svih definicija Vlade Ribnikara. Ljubivoje Rašumović je čovek koji čuva sva detinjstva. Kad čuvate sva detinjstva i tvrdite da sve potiče iz detinjstva, kako se danas sećate svog detinjstva? Je li bilo važno što su vaši roditelji bili tako mladi kad su vas dobili? Pa naravno da je bilo. To je bilo najvažnije. Da su bili nešto stariji, možda bi oni se ponašali malo autoritativnije. Da. Oni su bili, dakle, mladi, imali su 17-18 godina, 19, kad su nas dobili, brata i mene. Pa smo mi nekako rasli kao drugari, sa punom slobodom i sa, kako bih rekao, sa uvažavanjem. E sad, moj otac je ostao i bez majke i bez oca 918. godine, znači na porođaju majka je umrla, otac posle tri dana. Kako je meni prababa govorila tada da je Ljubiša umro od tuge za Ivankom posle tri dana. Međutim, mislim, meni je to lepo. Ja i dan danas, znači, imam babu i dedu od 18 i 19 godina. Ali oni su u stvari umrli u vreme kad je u Evropi od španske groznice umrlo 70 miliona ljudi. Odnekud na Zlatibor je došla ta epidemija, tako da su i moji deda i baba umrli od toga. To je sad moja pretpostavka, ali ne vidim mogućnost da je jedan Gorštak umro od tuge za svojom mladom i lepom ženom, da nije bilo tu španske groznice ipak. Kako ste se vi ponašali kad su vam se deca rađala? Imate tri sina. Koliko ste imali godina kad ste dobijali decu? Da ste bili mlad roditelj? Pa ja sam imao valjda 27 ili 8. Dobro. Ne znam za i tako. Promenila ste vremena i to je mladost. Pa onda 30, pa 35, eto. Hteli smo više. Zaklinjali smo se dok smo studirali, naravno, da ćemo imati tovar dece. Sad taj tovar dece, ja nisam znao, ja sad pitam Natašu, dobro, koliko je to dece? Je li to 12 kao tuce dece? Kaže, ne, jedno više nego što je moja baba imala, znači 14. Nataša je ljubav iz fakultetskih dana, studentskih, sa književnosti, jel? Da. I govorili ste, zaslužna je za mnogo stvari u životu, a što se tiče spoljnih, za taj imidž, te brkove. Pa brkovi su, to je sad, kako da imam jedan mladež ovde sa leve strane, koji sam uvek sekao brijačem kad se brijem, i onda me
Nataša naterala da pustim Brko. To je bilo negde, recimo, nekih 70-ih godina, ja sad ne znam tačno kada je to bilo. Znam da je bilo na moru, u Bečićima, kad sam se jubilarni stoti put isekao i krv krenula, onda je ona ljutito rekla da pustim Brkove i ja sam je poslušao. Nedavno je u novinama objavljeno kako ste sve ono što je od tih malih knjiga skupljala Nataša zaveštali jednom muzeju u Beogradu. Pa kakva je to ljubav prema mini knjigama? To su neke specijalne edicije. Pa dobro, Nataša je imala sve, je volela je sve što je u malom formatu. Ona ima zbirku malog posuđa koje je tako minijaturno. Male neke kutije i naravno i male knjige, pa male, čak i slike nije volela velike formate, nego što manje i tako dalje. Tako da je meni čak nabila kompleks, pa sam ja mislio, jesam li ja takođe u toj grupi minijaturnih stvari koje ti voliš. I sad, naravno, ja sam drugar sa Viktorom Lazićem, koji je osnovao Adligat, taj muzej knjige i putovanja. I tako razgovarajući sa njim, ja sam mu pomenuo da imam, jer ja ću verovatno, ne verovatno, nego sigurno kod njega ostaviti i svoj jedan legat, da imam taj Natašinu tu zbirku malih knjiga koji je dosta obiman, jer ja sam iz sveta donosio, gde god sam išao, tražio sam te male knjige da kupim. Mogu da zamislim tamo negde veliku frku na Zvezdari u bulevaru u trenutku kad najmanja knjiga velika samo nekoliko milimetara nestane. I onda četiri njena muškarca traže knjigu gde se zaturila. I nismo je našli. Ne? Nismo. Nismo. To je isto, Nataša je dobila od jednog Mađara iz, ja ne znam sad da li je bio iz Novog Sada ili iz Subotice, koji inače pravi te male knjige. To je bila knjiga milimetar sa milimetar, 10 lista, na svakom listu je na 10 jezika pisalo knjiga. The book, ne znam, buh i tako dalje. E sad, naravno, deca mala, i oni su voleli da se kao hvale time, da pokazuju drugarima. Kako su oni to, u svakom slučaju, ta knjižica je negde ispala i onda je usisivačem odneta u Dunav, pa onda u Crno more. I ko zna, neka moruna možda je pojela, pa onda neki Rusi u kavijaru pojeli, tako. Eto kako nastaju priče. Da. Njegove mostarske kiše znali su naizust i oni koji nisu voleli poeziju. Snimali su ih i govorili glumci i pesnici, ali niko ih nije govorio kao njihov autor Pero Zubac. Ta Svetlana iz pesme postala je velika enigma, a prolazeći Novim Sadom, Perinom sinu su neke žene govorile da su baš one opevane u tim stihovima. I eto, koju deceniju kasnije, u Novom Sadu, Pera Zubac otkriva koja je bila inspiracija za Svetlanu iz njegove pesme, kako su joj ocenjivali najljubavnije pesme napisane kod nas. Neverovatno kako je ta pesma ušla u uši, ljudi govore svuda. Ima jedna mnogo slatka anegdota, to je Mostarske kiše divno govorio Rale Damjanović. Da. A divno ste govorili i vi, ali ima jedna priča da su vas po glasu poznali. A s Hilandara? Da. Da. To je predgovor jednoj mojoj budućoj knjizi, pismo Raleta Damjanoviću, nedavno sa Hilandara. Rale i ja sve godine smo zadržali to prijateljstvo i sada, kaže on, ja sam otišao u Hilandar da nađem nekog mira, ali ne mogu da pušim, kaže. I raspitan se ja, kaže, na dnu tamo, kaže, negde, tamo gde se još dograđuje, ima radnici, imaju jedno mesto gde puši. I odem ja, kaže, sede dvojica, puše, kaže, sednem i ja, dobar dan, dobar dan.
Malo ćutimo, kao onda odjednom kažem ja, izvinjavam se. Iz kog ste kraja, radnici, ovo je, kažem. Ja sam iz Mostara, kažem. A onda se kaže, verovatno čuli za mostarske kiše. Aj, čuo, kažem. Kako čuo, kažem. Ma ko u Mostaru nije čuo i ne zna mostarske kiše, kažem. Ovaj drugi kaže, i ja znam. Kaže, Rale, ama i ja znam. Ali počnem da govorim kiše, ali ne mojim glasom, onim s ploče, kaže, znaš. Nego normalno, kaže ovako. I nastavi ovaj radnik, kaže, negde od sedmog stiha, onda ja malo, malo i onaj se uključi. Kaže, ja stav, i ja pređem u svoj glas, kaže. A padalo je se u noć nad Mostarom. Ono, kao da čuje Bizetićevu muziku, onu temu za dvoje. Ovaj gleda, Pero nije, Rale, kaže. I onda smo se tako obradovali. Tako, ko zna, eto, na Hilandaru, dva radnika znaju mostarske kiše. Pa je li ovo prava scenografija, ovaj Dunav u pozadini, ovi neki novi klinci koji idu da veslaju, da se čuju te mostarske kiše? A imam ja bolji pesam od kiše. Tići ćemo i da bolji. Malo, malo kiše. Pa šali se, ja to uvek napravim tu. Da, kad sam Raleta spomenuo, Rale prvi put kad je bio ta velika zvezda, jer Antić ga dovede u atelje, da malo sedimo gore, posle nekog njegovog velikog novosadskog uspeha, nastupa negdje. I povede i mene, nije on znao, znao je da postoji pesnik, Vero Zubac, čuo je. I kaže mu Antić, slušaj, kaže, sad, šta će on da ti kaže? I od, ja s terase Antićeve počnem da govorim u tom ateljevu Mostarske kiše i Rale o tome ima u svojoj knjizi. Esej Mostarske kiše veliki u kojoj objašnjava kako me prvi put čuo i kakav je taj osjećaj imao. Da je bio totalno, nije mogao danima da se oporavi dok on nije naučio tu pesmu. Da, tad mi je glas bio mlađi, ja nekad na YouTube-u ima jedan snimak u Antićevom ateljevu gde ja potpuno crn kao gavran ovako. Crno koso govori Mostarske kiše, mlad je. U Mostaru sam voleo neku Svetlanu jedne jeseni. Ja, kad bi znao s kim sada spava, ne bio i glava, ne bio i glava. Ja, kad bi znao ko je sada ljubi, ne bi mu zubi, ne bi mu zubi. Ja, kad bih znao ko to u meni bere, kaj si je još nedozrele. Govorio sam joj, ti si derište, ti si balavica, sve sam joj govorio. I plakala je na moje ruke, na moje reči. Govorio sam joj, ti si anđeo, ti si đavo, telo ti zrelo, šta se praviš svetica. A padale su svu noć nad Mostarom neke modre kiše. Nije bilo sunca, nije bilo ptica, ničeg nije bilo. Pitala me je, jesam li Hrvat, šta studiram, imam li devojku, volim li Rilkea, sve me je pitala. Pitala me je, da li bih mogao sa svakom tako sačuvaj Bože. A padale su svu noć nad Mostarom neke modre kiše. Ona je bila raskošno bela u sobnoj tmini, ali nije htela to da čini, nije htela ili nije smela, vrag bi je znao. Sad je ovo leto, sad sam sasvim drugi, pišem neke pesme. U jednom listu pola stupca za peru zupca i ništa više. A padale su svu noć nad Mostarom neke modre kiše. Ona je bila raskošno bela u sobnoj tmini, ali nije htela to da čini, nije htela ili nije smela, vrag bi je znao. Sad kad govorim te kiše, te stihove iz kiša, onda mi se sad u ovim godinama vraćaju slike šta je, kome je posvećeno. To su četiri devojčice. A pa čekajte, a ona što je prolazila pored Novosađanka, što je prošla pored vašeg sina i rekla ja sam Svetlana? Pa ne, Svetlana ne postoji. Koliko ih se prepoznavalo i bile su uverene da je baš Svetlana, njima? Pa Svetlana, mislim, kogod se zove Svetlana Dragovuje. Ne znam zašto Svetlana, mislim. Nikad nisam imao devojku koja se zvala Svetlana. A kome su posvećene mostarske kiše? Jedna je bila Mirjana, druga je bila Ljiljana, treća je bila Vera, četvrta Dragana. Sve lepa imena. I sve iz različitih krajeva, bivše nam Mirjana je iz gimnazije sa Širokog Brijega, Mostarka. Vera je Vera Štajner iz Osijeka, Nemica, naša domaća. Ljiljana Canić, Njanja, Sarajevska 8, Beograd. I Dragana Vajdić,
mama mojih sinova, stare, vojvođanske porodice, ona nije volila kišu. Znala je gde, da je tu i sve, ali nije volila kišu, ona je volila moju duhovnu povezu. Ona je bila sva posvećena brizi o ljudima, o deci, o veri i tako. Takav je bila čovjek. Koliko ste godina bili u braku? Ja mislim da bi bio 48, ja mislim. Od 69. do pre 3 godine. Uvijek je zanimljivo kad pesnik govori stihove i ima neko, po meni, veće uzbuđenje nego kad to divno govore glumci, ali kad je to ono što ste napisali, a vi važite za pesnika koji odlično govori ono što je napisao. Kažu, ali ja bolje govorim stihove drugih pesnika. Stvarno? Da. Kad govorim Matiju, Lesa Ivanovića, Miljkovića ili nešto. A Matija kad govori Peru Zupca? Nije, on nikad recitovao mene, nego me vodio kao kad sam mlad bio. Imao književno večer u Novom Sadu, ja odvedem Draganu da ga upozna i on je posveti knjigu, tako je govorio Matija, s posvetom Dragani moje mladosti Pere Zupca. Ali otvorio vam je širom vrata Matija jednom divnom Matija rečenicom koja je glasila: dao je gol i sad ne mora da se trudi na terenu. Tako je, kad sam dobio Instelovu nagradu, pa sam sedeo za stolom Rakitić, Duško Trifunović, pa Brajković, evo već dvojica drugova na drugoj obali. I trojica, i Duško, i Brajko, i Rakitić, i Matija u sredini. I još ovaj... Nije bitno. I on izađe u besedi i kaže: Pero Zubac, jer čim je izašao na teren, odmah je postigao gol i posle nije morao da se otima za svaku loptu. Ono, puče aplauz, to je divno, mislim, to samo Matija može tako da... I to je suština. Onda je rekao: normalno, svi znate o čemu ja govorim, jel, ono, srpski kišan. A posle te njegove večeri, ovaj, on je imao jednu turneju po Vojvodini, onda je vodio i mene. Sedam dana smo bili, ovaj, Bački deo, Apatin, Sombor, Subotica. I bili smo jako lepo primljeni od domaćina i spavali smo svaku večer i imali ono priče i sve to. Nije hteo da govori Vera Palandoljska, uvijek je rekao: ti govori o Mostarske kiše. A ja mislim da je Vera Palandoljska najlepša pesma. Po meni najdraža moja pesma je Vera Palandoljska. Ma može li to uopšte da se meri? Kako može da se kaže bolje je ove ili one pesme? Pa ne mere, ja nikad nisam merio to, recimo ja lecim. Da mene neko pita, ja bi uvijek rekao Vera Palandoljska. Kad bi sad merio tu pesmu Mostarske kiše i Vera Palandoljska. I to i kažem ja uvijek Vera Palandoljska. Posle reči jednog pesnika o drugom, nema bolje najave za jednu od najljepših pesama svih vremena. Ali pre pesme i priča o Veri Palandoljskoj, o vanvremenskoj ljubavi, o tome kako nastaje jedna takva pesma, a sve to govori Matija Bećković, pričajući jednu od najlepših priča njegovog života. Kako ste upoznali ženu svog života? U Valjevu, Karađorđe ulici, između pošte i suda. Bila je jedna velika institucija tih godina, je štrafta. Ništa ono je trebalo. Sada mladići njima trebaju pare za te kafiće i za te splavove. To ne male. I oni, tad nije bilo mladih ljudi po kafanama. A po kafanama su sedeli stari ljudi, gospoda, a mladi su imali štraftu. A štrafta je bila jedna velika revija. Da vi stanete na jedno mesto, to je bilo u svim mestima. Jedna od tih važnih je bila u Valjevu, pa onda ovde u Beogradu, ne znam, Kragujevac je držao svoju ambasadu kod hotela Balkan, Kraljevo negde ovamo kod ruskog cara, Valjevo ovde kod Medžeda preko puta u akademiji. Vi na kraju dana idete tamo, znate ko je dobio paket, ko je polagao, ko je pao, ko je položio, šta je bilo. Pritom, ono, prilaženje devojkama i te divote. Tako je bilo u Valjevu i tako sam ja
sreo. Ja sam bio neki na školskoj priredbi, takmičenje srednjih škola. Ja sam bio konferansije na toj priredbi. A to je gledala iz publike Vera Pavladojska. Mi smo imali samo jednu leptir mašnu, onu koju vi najavite, pa onda date onome koji se vam brzo stavi, onda vrati vam i onda ona, neko je meni preneo tu poruku. I tako sam ja posle, ona je bila 2 godine mlađa, ona je bila ćerka je jednog od tih belih Rusa koji su bili preplavili Srbiju. I zvala se tako i mislim to je bilo nešto vrlo važno što se zvala baš tako. Tako da sam ja onda kao maturant napisao tu pesmu Vera Pavladojska. I kad sam došao na fakultet, objavio je u časopisu Vidici. To je bilo prvi put da je neko stavio pravo ime jedne osobe u neku pesmu. Mislim, toliko je to ime neobično da su ljudi mislili da je izmišljeno. Ali čim sam ja napisao tu pesmu i stavio njeno ime, moja majka rekla, pa sad ti moraš nju da oženiš. Pa kaže, kako? Pa ko će sad, ti ćeš da je opevavaš, a neko drugi će da je ženi. I to se nekako smatralo kao da sam je ja ti tom pesmom isprosio. A onda kad je Arsen Dedić komponuo neke stihove iz te pesme, ona je već radila u univerzitetskoj biblioteci, a neki nju pitao, kaže, je li, kako onaj Crnogorac reaguje na to kad mu Arsen opevava ženu? On je ni znao da sam ja nešto pisao, nego misli da je to ovaj i napisao i komponovao. Kad dođeš u bilo koji grad, u bilo koji grad se dolazi vrlo kasno, kad dođeš vrlo kasno u bilo koji grad, sve će ti biti od nekud poznato. Kao poljubac već davan nekome. U grad ko zna koji kad dođeš, ko zna kad i ko zna otkud iz veljeg dubokog ili nijotkud. Sve će biti isto kao da nisi dolazio, kao da uopšte ne postojiš. Jer probiđenje ne žuri da sve poveže i ispuni kao što je pisano. Jer postoji samo jedan dolazak i samo jedan grad. I samo jedan susret i svaki je prvi i jedini indikat pre ni posle. Nije se dogodio i svi gradovi su jedan delovi jednoga jedinoga grada, grada nad gradovima prema kome svi idu da se sretu sa sobom. Dobro je što si došao da se u to uveriš baš u Valjevu i sretneš Veru Pavladojsku. A čim si je sreo, oduvek si je znao i uvek voleo i unapred oplakivao sastanak. Rastanak koji se zbio pre nego što si je sreo, jer postoji samo jedan susret i samo jedna reč i samo jedna pesma nad pesmama i jedna usta koja su je rekla po svemu kako su je izgovorila, znao si da izgovaraju prvi put i da možeš mirno sklopiti oči, jer si već umro i već vaskrsnuo i ponovilo se ono što nikad nije bilo. Kad dođeš u bilo koji grad se dolazi vrlo kasno, kad dođeš vrlo kasno u bilo koji grad, ako taj grad slučajno bude Valjevo, gde sam i ja došao, doći ćeš putem kojim si morao doći, koji pre tebe nije ni postojao, nego se s tobom rodio da ideš svojim putem i sretneš onu koju moraš sresti na putu, koju moraš ići, koja je bila tvoj život. I pre nego što si je sreo i znao da postoji onaj grad u koji si došao. Neke od najlepših priča koje su poznati pisci ispričali u ovom omnibusu pokazuju da poklanjaju svojim čitaocima najličniji deo sebe. Zato počinje 65. po redu praznik knjige. Međunarodni beogradski sajam knjiga na kome ćemo posle korone i upreko svemu
pokazati kako je tradicija čitanja i dalje živa. Kroz gužve na sajmu i u redovima u kojima se čeka susret sa omiljenim piscima, pokazat ćemo da ipak živimo kao sav normalan svet.